Ivan Marinković pred ulazak u zadrugu 6 bio je dužan 5000 evra jednom zelenašu, ali je uspeo sve da mu vrati. Kako se navodi, njemu je kamataš rekao da neće ući u reality dok novac ne isplati. Bilo je povuci potegni, Ivan ima ozbiljne dugove. Zadužio se i kod prijatelja i kod zelenaša. Čovjek koji mu je dao 5000 evra na kamatu nije želeo da čeka njegov izlazak iz zadruge, nego mu je rekao da se sve reguliše pre nego što uđe u taj projekat. Nije imao kuda, morao je da stvori taj novac jer se ovim ljudima nema šale. Uspeo je da nađe rešenje i da vrati taj iznos. Sada mu je lakše u realitiju jer je deo dugova uspeo da otplati. Nije to lako kada se zaduši, a Ivan često upada u finansijske probleme, kaže izvor za Kurir. Inače, Ivan je poznat po skandalima i turbulentnom životu. 2016. godine je uhapšen zbog krađe u jednom marketu kada je sa prijateljem uhvaćen sa robom u vrednosti od 12.000 dinara. Priznao je da ima problem sa alkoholom i da se od zavisnosti lečio. Pre godinu dana se našao u žiži javnosti zbog sukoba koji je imao sa verenicom Jelenom Ilić kada je intervenisala policija koja ga je zatekla sa povredama leve ruke, a nanela mu je i makazama upravo Jelena.